Dobro večer, poštovani gledalci, ja sam Duduk Pabun, a vi gledate najsvežije i najovlaženije vesti dana. Naime, danas je ekipa naših novinara pronašla jednu veoma čudnu baštu u kući voditelja emisije Balkan Info, Teše Tešanovića. Kao što možete da vidite na slici, Teša u svojoj bašti gaji dredove mladih crnaca, iako je to zakonom zabranjeno, ali Teša se usprotivio i kao što vidite uhvatio nas je na delu i mi smo odmah morali da prekinemo sa snimanjem njegove bašte. Teša će biti kažnjen novčanom kaznom od čak 3,5 milijarde rubalja koji će morati isplati u narednih 10 minuta. Danas je ekipa mladih izviđača pronašla na Zlatiboru pticu sa klještima raka, oklopom od kornjače i glavom od žene koja ima surlu. Kako oni tvrde, životinja će biti zbrinuta u mentalnu bolnicu koja se bavi retardiranim životinjama koje boluju od neke bolesti. Ovo su vesti za danas, a sada poslovica dana. Ja pljujem zato što me mrzi da gutam. Za 5 sekundi u mom studiju moj specijalni gost, Elon Hendrix, mlađi, junior, reper, treper. I evo nas u drugom delu emisije. Sa nama večeras je Elon Hendrix. Elone, prvo pitanje za večeras. A ko ste vi, gospodine? Ajde, vrati taj speed, bre. Vrati speed. A ko ste vi, gospodine? Napustite studiju. Ajde, ostavite mi majicu. Ostavite majicu. Tako, bre, ovo je sad moje mesto, znači ne zanima me, bre. Alo, Elone. Me čuješ, bre, Elone, a? Buraz je razbi, ko si ti? Što ne znaš, bre, ko sam ja? Gde mi je ono moje belo od juče, a? Što sam uzeo? Buraz, kakve veze Buraz je s tim, brate, kapiraš, brate, lame si, brate, brate, što znači, brate, Ali slušaj ti mene, bre. Znaš ti ko sam ja? Ja sam, brate, sin od Veljka Kljajića, razumeš? Meni treba taj speed, razumeš? Zato što, brate, razumeš ti mene i šta? Buraz, tebe niko ne razume, zato što si propali narkoman. Ja sam propao narkoman, možda vidiš šta je propao narkoman, a? Pa evo ja sam, brate.